imamo dosta osoba koji se postavljaju kao ninja. Svi znamo da je ninja stvar ozbiljna. Da je ninja osoba opasna. To je osoba koja je bila na obukama, koja je završila sve moguće obuke sa hladnim oružjem, kao i psihi obuke. Većina ninja iz Japana su u paravojnim formacijama. Ninja su vojska i svaki ninja ima čin, kao što imamo od nas, od generala, pa nadole. Tako ima i u ninjama. Dakle, samozvani ninja ili osoba koja je naučila neke kate, da li u karateju, od belog pojasa, žutog, oranč, zelenog, plavog, da ne nabrajam do braon i crnoga, pa do kojeg dana, prvi, drugi, treći, i tako dalje. Dakle, dovoljno je da se nauče kate, stavovi, i da se čovjek predstavlja kao ninja. Svi znamo da je tai chi jako lep sport, ima jako lepu harmoniju, ima jako lepu lepotu, ukras, imate lepe visere i tako vodi do te lepe veštine. Pravi ninja koju sam gledao, imao sam priliku da sarađujem s njima direktno u svjetskim kampovima, recimo može 100 metara da se kreće na stomaku. Dakle, ruke su mu gore, noge su mu gore i on ide cik-cak na stomaku. Pravi ninja se penje niz kanap, gore, dole, kako hoće. I pravi ninja ima preko 30 sistema, tako reći, mrtve tačke, desnog udarca može da ubije čovjeka. Dakle, jako je ružno kad se neko predstavlja kao pravi ninja, tako da uvodi u zabludu mlade. I što je najopasnije, mladi vide oružje, hladno oružje, s kojima se ninja služe, kao što su lanci, nunčake, kanđe, sajle, zadavljenje, da ne nabiram dalje, šurikene, strele, otrovne, igle. Dakle, to je stvar ozbiljna. Mi u regionu i u našoj zemlji imamo jako puno pravih majstora koji jesu ninja i ja ih respektujem. Kao i sve sportiste. Samo mi je žao što se neki predstavljaju kao takvi, a nisu takvi. I tako unazađuju zaista prave. I što je najgore, unazađuju sport. Dakle, ja se nadam da će biti sve kako treba, da će se uvesti generalna ispitna komisija, kako bi se utvrdilo ko je ko i šta je ko, i kako bi se moglo bolje prosperjeti. To je zbog boljitke svih nas.